Bili smo na takmičenju u subotu u Beogradu, Nippon Top 10 Trofej Voždovac. Učestvovalo je naših 9 takmičara, osvojili smo dve medalje, dva znači treća mesta. Konkurencija je bila dosta jaka, ali smo uspjeli da se izborimo za te dve medalje. Utisci su odlični, s tim mogu da pohvalim Karate klub Nippon na odličnoj organizaciji. Karate klub Brezovica drži treninge 3 puta nedeljno, ponedjeljak, sreda i petak od 7 sati. Imamo oko 30 aktivnih članova, od toga od 6 do 15-16 godina.